Šeta lagan. Kroz borovu šumu. Šumski odjel zabrana iznad Sočeve. Prema izletištu jole. Lojovine. Vidite šumskog znaka. Ptica leti. Mir, tišina, prileć još nije sve odstalo. Vi ste početka maja kad ne iđemo nekad. Kako će biti sve odstalo bukovine. Biće skozi drugače pitaš nego vada. Takav je trenutno. Trout zabrana. Bit ćemo par minuta snimka, uživajte. Prirodnim ljepotama Srpske republike Foče i Bosne i Hercegovine. Stranci, ovo nema na Madagaskaru. Nema ni Sahari, nema Boga ni Čileu. Ali to vi vidite. Idealno za planare, blagi uspio čovjek ako ima 90 kila piće ko zna izbrza. Ali to. Opa, jarac. Se penje na sablu drveta. Ima 10 minuta staze, onda nećemo sve snimati baterije. Ali jako zanimljivo da sam stazom nikad nisam vraćao uz ozgo. Samo sam išao okolom stazom se vraća. Sada ćemo se vratiti ovuda. Široka staza. Može se trčati biciklo i samo u osnovu neki rupa. To je malo nezgodno. Kako prošli put sam snimao. Plana su doma terazija. Prečicu. Onakovni put ne treba, to svi znate. Evo, put do Lojevina. Ma još se ide. Samo znači vodu pijte, nema greške. Najbolje piće na svijetu. Jesinička piva, dobro. Voda je malko bolja. S kim, s čim, nisi s kim pivo. Yes! To run. Majke, 10 minuta možda. Još kad nismo početka počeli snimat. I 18 minuta, još nije stigo.
planinarska služba El Hadži Kulajem. Mogu stići kroz drva za ogrevo. Ne bih malo mislio da budem. Vidite se sam bura šuma. Sedam minuta. To je to famozno izletište. Mora se gore, sad ćemo izaći. Ogromna čistina, mora se lot pegati. To je kisak lupa. A sad je sve što je bilo, trava bilo.